Ne. Prsne, rana, nikne. Da, nikne. Ste... Zdravo, Olga. Jel mogu da sednem? Puni smo. Kako puni? Pa nema nikoga. Niko, to sam ja. Niko i ništa. Pa nemoj tako, Olga, pa ne... Pa, znaš da nisam mislio na tebe. Evo doneo sam ti sitne kolače, znam da ih voliš. Ne volim tvoje sitne kolače, ja pravim 100 puta bolje sitne kolače. Pa jeste, upravo si, bolji su. Tvoji su bolji. Probao sam ih, znam. A nešto pišeš, a? A ćeš da mi pročitaš? Zbogom, Lenjinu. Ide ovako. Kad prijatelj okrene ti leđa, budi hrabar dušo. Nemoj da se vređa. Ljudi su ti čudan soj. Ostave te samog kad kreneš u boj. Pravda njima nije jača strana. Na duši će samo niknuti još jedna rana. Nisam sigurna, znaš, to niknuti ili vrisnuti. Jedna rana, to me muči, jako me to muči, ne znam šta. Pa evo, ja sam zbog toga i došao. Mislim, zbog Lenjina, da ti se izvinim zbog svega onoga što se desilo. Kasno je sad za izvinjavanje, ti lepo idi sa svojim Gradimirom, pa igrajte šah. Pa nemoj tako, pa molim te, pa zašto si tako na kraju srca? Pa to sa Lenjinom uopšte nije važno. Kako nije važno? Sa Lenjinom nije važno? Pa sve sa Lenjinom je važno. Dobro, jeste, važno je, ali ja bih više voleo da ti, Gradimir i ja živimo u miru, bez svađe. Pa zašto ja to kaži ti Gradimiru? Zato što sam ja jedna miroljubiva žena, blage naravi. Je li to jasno? Dobro, jasno, u redu, dobro. Idem ja sad da te još više ne naljutim. Da. Izvini, molim te, imam neka posla. Dobro. Možeš da poneseš i ovu pesmicu. A mislio sam da... Dobro, poneću pesmicu. Pa možete zajedno ti i Gradimir da analizirate moju poeziju. Vrati stolicu. Ovu stolicu što si dobio. Da, shvatio sam. Da. Doviđenja, Olga. Pozdravi Gradimira. Vrisnuti. Pisnuti. Niknuti. Napravi! Gradimire, si tu? Pravim fotografije za Lenjina. Hoću da mu napravim Ausweis. Jel se sjećaš ti, Simo, Ausweis? Kako da se sjećam Ausweisa? To je bilo bre za vreme rata. Pravim ličnu kartu za Lenjina zbog one. Ako je slučajno nešto padne na pamet. Misliš legitimaciju? Tako je. Ajmo sad jednu particu šaha. Neću, kakvu particu? Pusti sad particu. Što? Imamo mi važnije stvari. Simo, šta si obesil nos? Ona piše pesme o Lenjinu, ti mu praviš Ausweis. A zašto da ne? Izvini. Lenjin je jedino zahvalno stvorenje u našim životima. Zaslužio je taj više. A ne pesmicu i Ausweis. Mislio sam da mu napravim kućicu jednu u dvorištu. Lenjinu. Posle mislim pred crkvom ako ne spava sa mnom. A onda opet mislim da ja spavam sa njim, ali da on zna da je to njegova kućica i da mu prepišem. Čak sam mislio i ovu kuću da mu prepišem. Lidija ima svoj stan. Ja mislim da vi niste normalni. Ko nije normalan? Ja nisam normalan. Ni ti, ni Olga. Oboje. Opa, znači ni Olga. Zašto Olga? Rekao sam ni ti, ni Olga. Zašto Olga? Pa zato što bi ona dala mene za Lenjina dok trepne. Jel' tako? To je tačno 100%. A ti bi dao i mene i Olgu za Lenjina. Bih 100%. Tačno. Tačno. Pa dobro, ako je to tačno. Iako sam ja tebi priznao svoje osjećanja prema Olgi,
Znaš šta ja mislim da bi bilo najispravnije? Najispravnije bi lepo bilo da se vas dvoje pomirite i da počnete da živite ponovo zajedno sa Leninom do kraja života. Ne bi imao ništa protiv, ali to zavisi od nje. Ne, moj Gradimire. To zavisi isključivo od tebe. I samo od tebe. Budi muško, Gradimire.